Ajmo braćo, lajkite stream svi! Alo bidi bol, tu samo i Gogi! Alo bidi bol! Izvinite gospodine. Evo ljudi, Zoki car, gospodin. Streamujemo. Izvinite gospodine, ako se deremo. Ili da smanjimo? Ma kakve, što, ja samo da vidim što radite. Jer ima nekih seksualnih elemenata, nema? Nema. Dobro, samo da pitam. Ljudi, svi stavite srce za Zokije cara. Znači, udarite svi srce, lajkite svi stream. Kaže, Zoki će ga prebiti neki video. Vidim ja da pijem kako vi su Hvala. Zatvorite se ovdje. Da. Ali komšije će možda praviti problem. Pa to sad zavisi od vas. Ajmo ljudi. A mnogi pišu da ćete kao Zoki, što da piše? Zoki ubica. Nemam pojma. A šta piše to? Zoki ubica. Pa dobro. Zoki tepač. Nije ljudi, Zoki je stvarno carina, znači legenda čovjek, tako da nemojte. Stavite svi srca za gospodina Zorana. Čisto ja. Mislim da pretjerano seruje. Da, malo serujete ljudi, nemojte to. Zoki će ga prebiti u Ja potrebu. jeste, imam mnogo titula, ali ovu titulu... Nisam zaslužio za tu titulu. A? Daj srce! O, jebote, Evo, me ljudi, svi volite. srce. Jao, koliko vas ima, evo. Svi me volite. Alo, vam vereva. Jebi ga, može. Ma mi smo nači, brate. Ajmo, brate. Ma mi smo ljudi nači, 3000 ljudi za 4 minuta. Jeli smo roštilja ljudi i onda smo kasno palili stream, nemojte zameriti. Tako da ljudi, nadam se da je GG sve. Spaks! Bukvalno! Može rakija. Ljudi traže. Znači pogledajte, ovo je kidanje. Sad. Da, opa. Jebote će strošimo sve. Pa čekaj. Kaži pula za stream, koliko rakije ovo. Ajmo ljudi, 6000 lajkova. Viktor Hileris. Kako? Njemu nemoj da daješ. Neću, Miki, ne smeš. Ma umirišem. Ne možeš ni da pomirišeš. Dobro, ajde. Da ne pomirišiš mi ovo. Gledajte ovo gospodine. Jebi ga, brate. Koji si mesio, brate. A ne mogu ja da. Eto da ti dam Čekaj, ti li sumo. Pa ja mokrio, jebno. Jao, brate moj. Nije umokrio. Ja mokrio, pa pogledaj mi fabrike. Ček da snim. Ja, majko moja. Jebi ga, brate. A da stavimo ovo, kaže li treba ubrus? Objasni. A sad po podlozi zaniš. Gogi uzmi ti. Ajmo ono. One, piti! Uzmi ti, pa pade mi na ovo, vidi ovo. Smrdit će mi ovo na Gvigovicu. Uzmi što Ne pre. mogu ja, popi ti. Hvala gospodine. Ujeba. Ujebate, lejte. To je to. Da si u porodici. Slikus čač. Vidi, on još prosipa. Ti ja pokažem ko se to radi. Kako se to radi? Evo Evo, ako si rekao, Pidi gospodine X. bal. sad imaš ovo, imaš komotitet. Obavljamo najveći balkanski rekord. Ljudi, ajmo do... Nemoj da mu daješ da pije. Dobro, za 20 minuta... Ne smiješ piti. Neću. Kaže Ali jedan... baš ono nemoj da mu... Neću, Ti nisam nemaš znao. šanse. Nasilje, Zoki se buda. Mislim da je računo da se ne ušikaš. Ja. Ne ušikaš čovječ, treba da radi. Zoki ubica. Jednu rakiju su jednu i to je to. Jako je to, jako. Je ti stvarno jedna potrebna? Pa Da jedna... sklonim flašu? A? Ne znam. Ma, nek si roknemo koga. Zoki objasnio Kako sve. hoćeš? Opasno. Kako hoćeš, to je na tvoju GG, ljudi. odgovornost. Ej, Niki, vodi računa šta radiš. Dobro. Ajde. Mislim, nikad Čuvamo ne ga, brini. čuvamo ga. Ajde, Naravno, ajde. tu smo. Ljudi, ne smemo Miki dati da pije, stvarno. Ne sme si čak ni miriš. Znači, ljudi, ne smemo da pijemo, stvarno. Ovaj stream ostavi na kanalu. Ljudi, ajmo, hvala MDL na subscribe. Kogod se subscribe